Cone, da li možeš da mi prodaš kanal? I ćao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Danas pričamo o tome da li ja mogu da prodam kanal nekome i za koliko. Zapravo ne pričamo o tome, pitanje je bilo da li mogu nekome da prodam kanal. I sada, svi vi očekujete naravno odgovor ne. Zato što kao trudio sam se na ovom kanalu, već par godina radim ovde, skupljam svoju publiku, sada imam svoju publiku, imam ljude koji me vole, zašto bih nekome prodao kanal? Ono, mislim, kao koliko god da mi ponudi para, opet to je moj trud, to je moj rad, ne bi bilo okej. I donekle ste u pravu. Da, znači ja ne bih prodao ovaj kanal, tako da slobodno nemojte da pišete u komentarima dole koliko mi nudite para za ovaj kanal, ne želim da ga prodajem. Ali, želim da vam ispričam priču o tome kako sam ja zapravo jednom prodao svoj kanal. I ne, ovo nije clickbait, imat ćete u ovom videu video gde sam pričao o tome kako sam prodao ovaj kanal. I taj video je snimljen pre oko 4,5 godine. Znači, pre oko 4,5 godine je Cone ovaj kanal na kome trenutno snima prodao. Pogodite za koliko. Zaboravio sam i ja čak koliko je bilo. Bilo je oko 250 dinara. Za vas koji se ne razumete u dinare, to je bilo znači oko 1,5 euro. A ako se ne razumete ni u evre, onda je u suštini je bilo jako malo para. Znači, bilo je jako malo para i sad ću da vam ispričam znači čemu se radilo. Dakle, mene je mnogo ljudi u gradu zezalo, zato što sam ja snimao za YouTube i logično tada kada sam ja snimao za YouTube, mnogo je malo ljudi snimalo za YouTube i baš je bilo čudno snimati za YouTube. Tako da logično ljudi su sprdali ljude koji snimaju za YouTube. I sad, ja sam se tu trudio, ja sam tu snimao klipove. Ljudi nisu znali da ja snimam i to je bilo super. Ali, u nekim trenucima su ljudi saznali da ja snimam za YouTube, ljudi iz mog grada su za to saznali i nenormalno su počeli da me zezaju. Zezali su me, meni je to došlo do ovde, ja sam odlučio ne, tačka, ja odustajem. I mislim da baš taj dan kada sam odustao od YouTube-a, meni je jedan drug, Đorđe se zove, rekao kao, mogu ja da snimam na tvom kanalu. I ono kao, šta? I on je bio u fazonu kao, mogu ja da snimam na tvom kanalu, kao ja bih snimao neke svoje skečeve, ovo ono, kao za tvoju subscribe. Tad sam imao oko 250 subscribera, zato sam i prodao kanal za 250 dinara. U suštini mi je kao svaki sub vredeo 1 dinar. I on je bio u fazonu kao, platit ću ti za taj kanal, kao koliko. On je kao, ajde daću ti za svaki subscribe po 1 dinar. I kao, daću ti 250 dinara da mi prodaš kanal. I ja sam to prihvatio. Prihvatio sam 250 dinara da prodam Cone kanal. Prodao sam kanal koji trenutno ima skoro 300.000 subscribera za 250 dinara. Sada ću da vam pustim moj oproštajni video u kome sam malo pričao o tome. Nisam pomenuo da sam prodao kanal, zato što niste da to kažem, naravno, ljudima, jer ono kao neću da im kažem, prodao sam za 250 kinti, bukvalno. Tako da, pustit ću vam video, da pogledate to, neće biti naravno ceo video, taj video nešto traje pola sata, tako da neću vam pustiti ceo video. Samo neke isečke i onda ćemo kasnije malo da se smijemo tome. Pozdrav svima, ljudi, došli u poslednji klip kanala, poslednji moj klip na ovom kanalu. Ne znam zašto još ne snimam. Ja ne snimam, zato što neću da snimam. Ne da neću da snimam. Hvala vam 257 subscribera za kratku aktivnost, znači aktivan sam od marta, imam 40.000 pregleda, što je baš lepa cifra. Oko dva meseca sam zaradio oko 200 nešto subscribera što mi se sviđa, a sad, svinite zbog mikrofona, ali ono čisto da budem siguran da je upaljen mikrofon, malo pre sam ponovo snimio bez mikrofona, ali nema veze, znači mikrofon je upaljen. Nadam se da sve ostalo dobro radi, znači pazi, ovo je, pazite, nadam se da mi ne gleda samo jedan lik, pazite. Ovo je posljednji klip kao video koji editujem. Kanal ostaje moj. Kanalu se pridružuje Đorđe Veličković. Očekivao sam, pazite, znači kada sam počeo da snijem u martu. Mislim, volio bi na primjer sad da otvorim moj svoj kanal, ovaj kanal da uđem na kanal i da vidim ono. Po 1000-2000 pregleda na svakom klipu.
Mislim, to bi bilo lepo, ono... Kao da dobijem tu neku motivaciju koju sam izgubio. Ali ne veze, ono... Sviđa mi se ovo što sam uradio, za dva meseca. Znači, dajem sa ovim kanal Đorđu Veličkoviću, koji će valjda lepo to da iskoriste i da lepe klipove. Dečko zna lepo da snima i zanimljiv je valjda, bit će zanimljiviji još i još. Postarat ću se ja za to. Ovaj klip snimam inače u utorak. Snimam 20.5.2014. Stvarno nemam pojma kad će izaći. Znači pojma nemam. Da li će da izađe večera, da li će da izađe sutra, da li će da izađe za mjesec dana. Hvala vam na 180 lajkova na stranici, hvala vam na 260 još malo subscribera, hvala vam na 40.000 pregleda, hvala vam na 120.000 odgledanih minuta, hvala vam na 400 lajkova, hvala vam na 109 dislajkova, hvala vam na 600 komentara, hvala vam na svemu. Vidite se sa Đolom u sljedećem klipu. I čao se ljudi. Pozdrav. To je bilo... Ovo je meni nekako simpatično. Da gledam sebe pre 4 godine kako odustajem od ovoga što mi je sada život. Ovo, bilo je malo tužno također i dosta dosadno. Baš sam dosadan i smoren u tom videu. Nadam se da sam u ovom videu malo srećniji. Da, eto, znači, odgovor na pitanje da li mogu da prodam kanal. Mogu, mogao sam, prodao sam ga. I kako sam ga vratio, jednostavno, kupio sam liku pljeskavicu. Znači, 250 dinara košta pljeskavica, on je meni dao 250 dinara za kanal i posle sam ja njemu kupio pljeskavicu da on meni vrati kanal. I eto, ja sam vratio Cone kanal, zahvaljujući jednoj pljeskavici. Tako da, da, to je to. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu sutra i pozdrav!